da, na primjer, još uvek voliš slobu. To sam i ja čula, da. Da volim Slobu, Andriju, Filipa, tako da to su, da, moje srce je veliko, tako da prihvatam sve. I? Imam utisak. Nema tu ništa loše. Budi iskrena. Šta te to najviše veže za Slobu? Nekim situacijama iskreno želiš da možda u tim nekim trenucima ponovo budeš sa njim? Pa, ne baš, ali dešava mi se da ga pogledam i pomislim da ne mogu da verujem da više nismo zajedno. Da više on nije sa mnom. To mi se dešava da često da ga pogledam i da ne verujem. Jer zaista sam mislila da ćemo biti ceo život zajedno i da ćemo šta god da nam se desi prebroditi. Ali očigledno je to nije tako. Još nešto? Da li si tužna možda na neki način jer neko drugi zauzima tvoje mesto? Pa moje mesto ne može niko da zauzme, to je sigurno. Pa moje mesto ne može niko da zauzme, to je sigurno. Ali... Nismo Luna i ja bila najbolje drugarice, to je sigurno. Slagale smo se normalno, zato što jedina stvar zbog koje smo bile ok, to je zato što je Slobodan bio tu. Zato smo imali normalnu komunikaciju, inače zaista iskreno sa njim. Zaista nemam ništa, nebitna mi je, skroz uopšte ne razmišljam o tome, jedino... Kija, a reci mi šta je sa Filipovim dostojanstvom? Šta je sa njim, otkud ja znam? Ne znam na šta misliš. Ti sa njim više ne komuniciraš. Komuniciraš.